17-godišnja Anica Malović dolazi nam iz Budve u Crnoj Gori, 17 godina ima, kao što rekoh, Rijeka bez imena, prva pesma, Marije Šestić. Pored mene su tata i mama, dobrodošli. Bolje vas znaš. Bez imena, kao val, neka krene moja bol, da te nađe ružo svih vjetrova, samo ja. Preko vode znam da po dan i noć po noć ja zidam svoju bol kao most na rijeci za tobom. Oh, još te voli ko ja, da te u dušu znam tako baš kao na pesma, ona mlada, 17 godina bez iskustva, nije lako, za sada su se pojavile ove preteće jabučice, čini mi se, kod Dragana, Ane i Viki, jedino ako nisu zaboravili da pomere, ali mislim da nisu. Ovo je Vertigo, Jelena Tomašević, druga pesma, sad, energija. Da, isto koji ono. Kaži da ti noćas preko tjeda. Samo još vas dvoje. Reci joj da od propali žena i žrtava nema hleba. Vređaj me baš kao da znaš da sve što radiš uradila sam. Udri mi na jad da ti bude lakše dok te ona pora. Panik. Nažalost, panik. Teške, zahtevne pesme, a ona mlada i neiskusna. Dobro veče, kažemo devojčici, evo reći će nam Ana. Anica Malović ima samo 17 godina, došla nam je iz Budve, iz Crne Gore. Dobro veče, Anice. Dobro veče. Panik, taster. Panik, sve si čula, da, malo si se izbunila, sasvim logično, ali evo, možete ti nešto i reći. Pa, mislim da je dosta čak i izdržala, Imali smo strpljenja. Čestitam na hrabrost. Lomio sam se, da. Dala si sve od sebe, da. Očekivao. Da, Đorđe, do kraja. Poslednje, da, da. Pa dobro. Evo, kratko, ja ne bih odustajala, ali ne bih ni pevala ovako težak program. Da. Ovo je za tebe u ovom trenutku i u tvom životu preteško. To je neki kratki savjet. Ali nemoj da odustaješ. Ne, ima dece, devojčica u tvom uzrastu koje su vanzemaljci, zmajevi. Na zmajevi i na sceni. Nešto se desi u tom vašem pubertetskom momentu. Ili se odmah pretvori u laždaju, ili se to desi sa 23-24 godine. Ti si u ovom periodu, u tom uzrastu, 17 godina, i dalje po energiji, ponašanju, izgledu, crtama lica i dalje dete. I po glasu, i po amaterizmu. Ja sam uvek za to da mi primamo mlade kandidate kada vidim da je to rođeno da bude na sceni i nije bitno da li ima 13 ili 33 kida. A ti si još dete. Ali moram da kažem da ti gluva nisi, da ima neke slatkoće kao ona pevačica iz grupe, prva pevačica grupe Magazin, ona Makedonka. Nikološka. Ima tu neke lepe, slatke boje. Sviđa mi se, radi na tome i pokušaj opet
možda ne sledeće, ali za dve godine, ali moraš da radiš. Pa nek pokušaj sledeće, nema veze. Sledeće će to da legne kako ti ne pevaš nigde, jel tako? Mislim, jel pevaš negde? Ne. Pa naravno. Znači, treba ti godinu, dve dana da negde pevaš da malo... Loše, to što si dete, to nije loše, je, samo da. Čekamo vreme. Tako je. Ništa, Anice. Srećno. Bravo. Ćao, Anice, hvala. Zdravo. Mislim, Mili je rekao ne, koliko znam, tako da, izvinim se. Dobro, evo sad imamo i zvanično. Da, dobro, različiti uzrasti i to je ovde skroz očekivano, dakle već od 16. godine pa do 39. su si apsolutno svi kandidati ovog takmičenja, svi oni koji naravno prođu audiciju. Kako će to dalje žiri i žirirati, ostaje da pratimo i saznamo.